Jesi nešto odabrao? Hej, damo! Treba li da skuvam supace? Kad za tvoj čas kuvanja? Mogu li da ga kupimo ovde? A šta ti želiš? Kućicu za ptice. Svađa. Glupi protiv pametnih. Ti si glup! Ne, ti si glupa. Ja? Ne? Ti si? Ne, ti si. A ko si ti? A sada težak zadatak za tebe. Koliko nedostaje do 100.000 lajkova? 1, 2, 3... Tako je, tvoj lajk! Tako si pametan. Ne znam, ali tako si glupa. Ne, nisam. Šta se ovde dešava? O, zaboravila sam. A? Ej, četvoroki. Dođi ovamo. Od uvek sam se pitao kako stoka i naučnik mogu da se ukombinuju u jednu osobu. Zato što si napisao članak o ekstrakciji kiseonika iz mravlje kiseline. Radila sam na tome 5 meseci. Razumeš? Jednostavno mi je bilo dosta da me tvoji mravi konstantno vuku u mravinjak. Kako ti nije jasno? U redu, onda ću napisati članak o efektima električne struje na četvoroke štrebere. Članak o fizici, u pomoć! Problem, glupi protiv pametnih. Katja, pomozi mi da rešim zadatak. Pa, šta imaš? A, Buratino je imao 2 jabuke. Neko mu je dao još 3. Koliko jabuka Buratino ima? Šta? Buratino postoji? Čekaj, moram da obavim poziv! Devojke, zamislite! Buratino je živ! Da, volela bi da se slikam sa njim! Pitam se, šta jede? Upravo, upravo si! Moram da uzmem nekoliko grana za njega, jer je on drvo! A jesmo li nešto pogrešili? Pričamo o jabukama. Hej, Štreberu, rešavaj problem. Buratino imao 3 jabuke i dali su mu još 2. Koliko jabuka Buratino ima? Iznenađuješ me. Imaš IQ 150 i ne možeš da rešiš problem. Štreberu, rekla sam da rešiš ovo. 5 jabuka. Pogrešio si, ovaj problem ne može da se reši jer ne znamo koliko je jabuka imao Buratino. Generalno, prema teoriji probabilnosti moramo da znamo šta Buratino jede. Moramo da uzmemo derivate. Buratino može da pojede 5 grana jabukovog drveta. Štreber, upravo si uništio celu šalu. Ja sam li nešto propastio? Čekaj, izbrojit ću sada. Prodavnica. Glupi protiv pametnih. Jesi nešto odabrao? Hej, damo, moram da skuvam čorbu od svekle za moj čas kuvanja. Mogu li da je kupim ovde? A šta tebi treba? Kućica za ptice. Recite mi, imaju li vaši prijatelji mozga uopšte? Ovo je radnja sa kozmetikom. Stvarno? Naravno, on je deo mene. Zašto ne bi bila prijatelj s njim? Svako jutro kažem, ćao mozgu, kako si spavao, šta ćemo jesti i jako smo dobri drugari, razumeš? Jesi i ti prijateljski nastrojen? Kućica za ptice. Pa, mogu li da kupim cveklu ovde?
i kućicu za ptice. Da, bila je ovde pola godine, možda je baš tebe čekala. Larisa, uzmi tu smrdljivu teglu na kojoj piše pužava pljuvačka, došli su nam klijenti koji žele. Hajde, donesi im. O, šta je ovo? Recept za japansku cveklu? Da, samo nemoj jesti, već namaži na kožu. O, kako cool! Ovo je potpuno novi recept koji ću definitivno da probam. I definitivno ću dobiti 5. Dečko, šta ti treba? Kućica za ptice. Larisa, uzmi praznu bocu za šampon i daj mi je. Evo je kuća, evo je rupa, kućica za ptice. Kućica za ptice. Zašto si me ovde dovela? Idem na dejt, moram da se našminkam. A ti ćeš mi pokazati šta da kupim. Šta je ovo? Jel ovo za nozdrave? Mislim da je za obrve. Lepo ti stoji. A šta je ovo? Po hemijskoj kompoziciji možemo da zaključimo da je za bojanje različitih delova tela, da. A šta ćeš ti bojiti? Videla sam moju dosadnu komšinicu kako ovim boji usta, dakle... Tako. A kao osoba koja je napisala disertaciju na temu drevna lepota, ja ću... Ne imamo... Sad si rekao, četvoroki, kao osoba koja je pisala o drevnim torturama, rekao bih da ćeš upasti u nevolju. Onda si prelepa. Tražio je da pošaljem sliku. Po mom mišljenju, nije etično da se devojka fotografiše. Povrh svega, nije bitan izgled, nego njen duh. Ti si inače tvoroki. Dakle, šta si rekao? U drevnom svijetu mladi ljudi... Čekaj, četvoroki. Izvini, slomio sam nogu. A ako je slomio nogu, moramo da skontamo je li otvoreni ili zatvoreni prelom. Jer ako je otvoreni, onda je opasno za njega da ide na dejt. Ako me razumeš, jel da? Znam ja kakav on prelom ima. Idemo, četvoroki, pomoći ćeš mi. A šta ćemo uraditi? Napravit ćemo otvoreni prelom od zatvorenog. Znaš, nisam još izučio cijelu enciklopediju medicine. Stao sam kod zatvorenih preloma. Da, baš tu. Vidiš, četvoroki, nekad je praksa bolja od teorije. Matematika. Glupi protiv pametnih. Deco, nacrtajte kvadrat od 10 centimetara. Mary Johnson, gde vidite kvadrat s jednom stranom? To je test, razumem. Ne može da se nacrta kvadrat koji ima samo jednu stranu. Da! Zašto udarate glavom? Morate da pazite svoju glavu, inače ćete oglupeti. Ja brinem o svojoj, perem je 2 puta dnevno. Verovatno si je oprala iznutra, tako je čista i prazna. Evo, rekla sam ti da se ne mučiš. Kako može da bude čista i prazna? Sve je samo krv iznutra. Jel se šališ sa mnom? Šta? Literatura. Glupi protiv pametnih. Ko je pročitao Rat i mir? Danas pišemo sastav. O, tako se plašim rata da sam pročitala samo mir. Kakav mir? To je knjiga Rat i mir od Tolstoja. Mary Johnson, žao mi je, ali ja sam na dijeti. Ne mogu da čitam debele knjige. Nema šanse. Imate li neke...
Eva Kate, jesi barem pročitala Mumiju? Mary Johnson, ja sam veganka, ne jedem govedinu. Koju knjigu si poslednju pročitala? O, to je bila tako strašna knjiga da sam momentalno otišla na dijetu. Na koju? Papalina. O, probala sam i to. Za ribu kažu da je najdijetalniji proizvod. Sastoji se samo od ulja. A ti pričaš sa ribama. Jesi li luda? Ulje nije hrana. To je tečnost zapravo. Kako možeš da se ugojiš od toga? Ej, nisi rekla koja knjiga je u pitanju. Kakva knjiga? Papalina je umrla. Nije bila knjiga, čitala sam na internetu. Također postoje čokoladne dijete, takozvane karbohidratne ili tako nešto. Pričam o knjizi koju si poslednji put pročitala. Ne podsećajte me. Ne sećam se imena, ali bilo je nešto o zecu sa zubima. I govorio je, ne želim više da jedem žitarice. Jel se zove Kolobok? Da, upravo tako. Nemojte da čitate ovu noćnu moru. Srpski jezik. Glupi protiv pametnih. Jesi uradila domaći? Naravno da ne. Zašto bih? Moje prezime na kraju dnevnika. Neće imati vremena da me pita. A šta ćeš ako počne od kraja dnevnika? Odgovorit će nam... Blesava Kate. Ti si vidovita. Samo sam pametna. Ne, vidovita sam. Blesava Kate, gde ti je domaći? A možda znaš koju ću ocenu dobiti? Da. Hajde, baci magije brže. Koja ocena? Dvojka. Blesava Kate, poslednji put te pitam, gde je tvoj domaći? Mary Johnson, nisam to uradila. Zašto me ne ostavite na miru? Dobila si dvojku, Blesava Kate. Sigurno si vidovita, a možda znaš koju ću ocenu dobiti sledeći čas. Hajde, reci mi. Jesi uradila domaći? Naravno da ne. Kažem ti, neće imati vremena da me pita. Onda dvojka. Cool, treba da ideš na TV. Bićeš najcool tamo. Hemija, glupi protiv pametnih. O, ne sviđa mi se nešto, vidovnjaci. Zapravo sad je hemija. A to je ista stvar, jel? Pa, hemija, fizika, pa... Pa u redu, isto. O, pametna devojko, svađaš se sa mnom. Ko je raketni naučnik? Dakle, bolje da me slušaš ili bolje da zapišeš? Možda si raketni naučnik. Ne postoji takva fraza. Pametna devojko, bolje da zapišeš za svaki slučaj ako budeš pogrešila. Kad budeš pričala sa nekim naučnikom. Deco, danas ćemo imati mali test. Prvo pitanje, koje supstance se ne rastvaraju u vodi? Koga da prozovem? Blesava Kate. Možda da ti kažem. O, ovo je jednostavno pitanje. Ribe se ne rastvaraju u vodi. U redu. Ok, idemo još jedno pitanje. Možda ćeš uspeti ovaj put. Čekajte, hoću dobiti 5. Za malo. Šta su to alkali? To je objedinjenje opšte formule. Znam, to su plitki patuljci.
blesava Kate, nisam ni sumnjala. Da, da, jesi videla? Videla, dobit ću 5 danas. Vidjet ćeš. Dobro, poslednje pitanje. Šta je ovo? Znam, znam, to je Mickey Mouse. Sedi dvojka. Biologija, glupi protiv pametnih. Deco, hajde, uzmite mikroskope. O, šta je ovo? Aparat za manikir? Mislila sam da nokte samo treba da izgrizemo, zar ne? Šta to radiš? Ovo je zapravo za nauku, ne za glupe stvari. Pohlepno! Ovo je zapravo optička naprava sa staklima za uvećavanje. Za slepe ljude ili šta? To je ono što imaš u sebi. Ha, ha. Nije tačno. Zapravo sam kratkovida. O, imaš neke probleme sa rukama takođe? Vidi, možda ti treba operacija. Vidi, posajmiću ti to. Zapravo, kratkovidost je genetska mana. O, imaš li rak ili šta? Jadna devojka, ne bih mogla da idem u školu nakon takvih stvari, ali nikako. A ja ne razumem kako možeš da ideš u školu. Jesi li ti to pomislila? Sigurna sam da imam telepatske sposobnosti. Pomislim nešto i noga mi se pomeri. Zamisli. Pa kad pomislim još jedna noga, izgleda da moje noge imaju mozak. To je jedino objašnjenje. Da, skroz te razumem. Engleski jezik. Glupi protiv pametnih. Ko je uradio domaći? Šta ona hoće? Hrčka? Zapravo, pitala nas je ko je sve uradio domaći. Šta je bio domaći? Da napišemo esej o sebi. O, to sam uradila! Blesava Kate, tell us about yourself. Jel ona hoće da uslika selfi? Pročitaj sastav. Čekaj, zovem se Blesava Kate i imam 14 godina. Blesava Kate, do you know English? Da, sada, je. Blesava Kate, hajde, kaži ovako, I don't know. Pametna devojko, kako se prevodi, ne znam. Ja ne znam. Mary Johnson, čak ni pametna devojka ne zna, tako da ne pitajte ni mene, molim vas. Sit down, blesava Kate. Zašto odmah da sednem? Povrh svega, glavna stvar nije tvoj šego izgled. Ako je slomio nogu, moramo da skontamo je li otvoren ili zatvoreni prelom. Jer ako je slomio zatvoreni prelom... Kuće su zove. Larisa, uzmi praznu bocu za šampon. Zašto si napisao članak o ekstrakciji kiselnika iz boce za kiseonik? Devojke, ovo je tako teško. Ovo je tajna misija. Pištrojbar upravo si uništio celu šampon.